bolje ti ima profesionalac. Stoj, ne postoj, pouzdan, čist, mirišljav, razgovetan, nesputan. Broj, ne prebroj, poraze, uzdahe, nemire, zaraze, prečitan osmeh teših misli. Na vetru sa tvojih usana, osjećam ponovo glad. Jesam, ne nisam. Polako, polako, čutao, trpeo, gutao, ko zna šta sam i šta nisam, umem li to ili ne. Sutra u korak s vremenom ponoviti isto, biti čudo ono što se traži. Budi ti jedno profesionalac, pronađi sebe u meni, pronađi nas u sebi, a iznova vetru šapući moj glas. Prosto, kad kažem čudo, onda mislim da umetnost ne postoji ako nije čudo. To sve ostalo je, čini mi se nešto, čime se čovjek bavi, da bi jednom dotakao tu, to čudo, se zove umetnost.